Pored ljudi, malo sam nešto zeznuo, ne znam, pokvario mi se Minecraft, pa se molim da nastavim to. Idemo kripto konti. Ajde bre. A da. Start game. The hell? What the heck? This is Krampus. See the Krampusa? There it is. Ага, Крампус. Kada tvori. Ajde, tvori. Izvinite što valjam, moram u game mode. Ništa ne vidim. Izvini. Ti si. Izvinite, ja poustajem. Ajde. Te vidim ja desno. A za paučine. Yes. Samo šudim. Imam stik. Ovo mi liči stik na metlu. Vidio si ga? A? Izvini, gospodaru. Gospodaj! Moj brat će da igra malo. Ajde. Svaki put se menjamo. Maki, ajde da ješ papa, hoćeš? Maki, ajde. Maki, ne. Evo. A ste ga vidjeli malo prije? Da, vidio sam ga, znači su upišani. Pa nije baš nešto. Skaša. Šta je rekao? Jo, hebe, vredi. Ne znam. Malo da spasimo seljaka. Si bre. Jo. Znači mi je priča. Ti nisi normalan, pa šta ne deš? Si bre ovo. Go. Si igramo žmurke. Sedi. Izvinite što ustajemo, volimo da ustajemo. Yes. Ekstra map to sve. Malo dosadno. Ma nema ništa. Nema ništa, nema da slušaš mapu. Evo. Nije to ništa. Aman. Či moram grečaš. Šta, nema se da ja. Čekaj, Andrija, ništa ne vidim. Ključ.
Krampus Ivan Petio. Nemoj tamo da ideš. Nemoj. Da spavaš. Ti da pišeš. Ajde. Ništa je napisao Krampus. Ajde, Ivan Petio. No, pokažem kako smo hrabri. Evo ga kupatio. Ne, tu, beži. Evo isto. Kupatio. Ti da pišeš, ajde u kupatilo. Ti u kupatilo. Kupatilo. Ne. Kava. Nije tu. Karo, Nije tu. ajde pišeš tamo. Dođi, ne? Jebe mi ti, ja stižem. No. Samo da te ja nađem, pa ću više. Ti izbiju. Izbit ću ga za 2 metka. Ja idem u ruce. Evo. Gdje? Vidio sam te. Dolazi vam. Tu bije me. Ja vidim. Evo ga. Bio je sad tu. Bio sam da ga ubijem na mjestu. Vidio sam ga. Ja. Pisavo je Krampus. Tu li si? Kava. Pusti. Gledaj što je stavljao. Zavese stavljao. Martine, stavi na krevet tamo. Ja ću. Ajde, stavi. Jo. Šta sam zakasnio? Čekaj. Ljudi. Da bismo mi bolje snašli. Ti da pišeš tamo. Nemoj. U boju Game Mode 1. Rekao je da spavamo. Ma ne mogu. Pa čo trebaš u Game Mode 1? Maš. Kovčeg. Evo ti paučine ako hoćeš. Sam ti ga naredio. Hoćeš. Mi. Ti me. Idi kod majku. Plači. Brate, ovaj pa sve paučine naredio. Ali mi zvizi. Ti pusti me da te šolju. Nanić, sad kako hoće da piješ vodu. Crkni žena. I treba da crkni žena. Ma ko to zviždi? Tu li si? Gdje? Teleportirao mene. Vidio sam kako proizvode, ružan. End. Kredit, ne zbižno. Martine, dolazi da jedeš odmah. Kraj map. Gotovo. Gotovo map. Znači, to je bilo to. Evo ova epizoda. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!